Kaže narod da se plašiš jako Maje, da te Maja ovde totalno patosirala jer nisi od starta krenuo da odgovaraš, a da se zaljubila u Marka do ušiju, a to ti ni ne kriješ. Daleko od toga. Ajde, čujemo tvoje nominacije. Dobro večer, Milane, dobro večer svim gledalcima. Ovako, što se tiče Maje, krenući od nje. Maja i ja smo se upoznale prošle sezone gde je iste te večeri kada je ušla meni. Stvarno osjetila sam tu dobru nameru kada me je zagrlila i rekla da što se tiče nje nema problema. Ona je obavezana za Mensura. Ja sam to prihvatila, gde su meni svi zamerali što sam ja u nekim trenucima bila uz Maju, što je nisam komentarisala loše. Svi su kako mogu sa Mensurovom avanturom da budem okej. Osetila sam tu dobru nameru od nje i naravno po izlasku odavde ja Maju nisam komentarisala loše. Svaki put kada su me pitali da iskomentarišem situaciju između Aleksandre, Pece i nje, nikad je nisam iskomentarisala u negativnom kontekstu, zato što meni u nekom periodu kada je bilo najteže, znala je da mi kaže u prolazu sve će biti okej, da mi jednostavno nije imala ni jednog trenutka lošu nameru, kao ni ja prema njoj, ja mislim da je to ona osjetila. Ja Maju ne mrzim. Jedina stvar koja me pogodila, gde sam, eto, i rekla neke stvari vezano za nju kada sam, tačnije, ispod trema, to što smo spominjali za stolom, je to situacija kada je mene okarakterisala i cijelu ovu situaciju kao kokošinjac. Zabolilo me to sa tvoje strane zato što imala si sve i svašta ti se dešavalo, nikad te iskomentarisala loše nisam. Zato što videla sam u tebi koliko god da ti je bilo teško, evo već tebi je samo druga sezona, da kažemo, bila okej i sve ostalo ti je bio haos. Ne kažem nijednog trenutka da si ti to radila čisto da bi radila zbog realitija, već eto, takve si partnere imala. Što se tiče partnera tvojih prošle godine, koliko god da ti je bilo toksično, koliko god da ti je bilo loše, ti ne ideš nikom drugom u štetu, ti ideš samo sebi. I to je najgore. Sebi štetiš, sebe povređuješ, ne zaslužuješ to u nekim situacijama. U nekim situacijama se možda pomisliš, e pa došlo je trenutak da si meni nešto loše desi zbog toga što sam radila nekom drugom. Bez obzira na to što ti je, izvini, ja opet moram da spomenem Cara, bez obzira na to što je vaša veza bila toksična, bila katastrofalna, najviše si se vezala za njega. To je bilo po izlasku iz trojke ili četvorke, ne znam kako, vi ste se smuvali, onda ste ušli ovde. Da, po izlasku iz četvorke. Vezani ste, ne mogu, jedino vezano za Dalilu i Cara, ne smatram da je to nešto posebno što se tiče njih. Bez obzira na sve, posle svake devojke, Car se vratio tebi, a i ti njemu. No, nije baš i to pohvalno. Nije pohvalno, naravno, ne treba. Neko ide da se izvajta pa se vrati kod njega, pa može sutra. Naravno. Možeš jedno. Ali eto, to se kod njih izdešavalo, zato sam iskomentarisala da svaki put kad se on spomene, ti si druga osoba. Znam kada voliš ti da budeš i bahata i bezobrazna, ti si jako razmažena, ti voliš da budeš u centru pažnje, ali to vezano za Cara, to ću uvek da se nije se komentarisalo toliko. Za Janjuša koji je uradio šta je uradio, za Cara se komentarisalo. I nijednog trenutka prošle godine te ja nisam okarakterisala kao treću, kao kad je bilo priča Dalila, Car i Maja. Nikad te nisam okarakterisala kao treću, kao dežurnu, nemam pojma kakvi su epiteti sve ovde bili. Jer smatram da ti to od mene nisi zaslužila. Sve što sam pričala vezano za tebe u ovoj sezoni, to je krenulo, eto, kada si ti krenula indirektno vezano za Aleksandru i mene. To sam jedna situacija u kojoj sam, eto, to, da kažem, skontala je bila ispred rehaba, gde sam iskulirala i rekla sam nema veze, okej. Onda si ovde za stolom rekla kokošinjac. Ne smatram da je to kokošinjac, to ću posle pričati o tome kada budem komentarisala Marka. Što se tiče tebe, mi nemamo nikakav lični konflikt, jedino vezano za ovu situaciju što smo se, da kažeš, prokomentarisala. Jedino loše što sam rekla za tebe da si prelepa devojka, sada si
se sredila, nebitno nisi bila zadovoljna svojim izgledom, sada si došla, eto, samo sebe si zadovoljila što se tiče tvog fizičkog izgleda sa strane, tako kada budeš bahata ili kad priđeš, kad pokušavaš, nisu to lažne frekvence, to ni jednog trenutka čak izbegavam i ovo vezano za Marka da bilo kakav konflikt imam jer mi to nije potrebno ove godine. Meni je bila dovoljna jedna sezona da naučim neke stvari, neću da ponavljam iste greške. Rekla sam, tad sam krenula i rekla sam, nekad tako, bez obzira na sve, svesna si sebe, niko ne može ništa loše da ti kaže za fizički izgled, neću da sad ja budem neka, da krenem da je vređam na kontu fizičkog izgleda ili njenih postupaka zato što smo u konfliktu. Dobro, rekla si da je sigurno bila tuža i nesreća čim je promenila. Rekla sam, upravo nastavljam. Izgledaš do savršenstva si. Čekajte! Sada... Daj, Ivan. Okej, Ivan, ajde, pusti. Pusti, ne znaš, nekad tužno. To sam i tebi rekla kada si imala konflikt sa Aleksandrom. Također se nisam ni u taj konflikt umešala. Aleksandra je meni jako draga i ja sam sa Aleksandrom sada nerazvojna. Posle realitija smo se čule i sve. Nisam se umešala zato što, eto, rekla sam zašto bih se mešala, to neko ne reše, rešit će se svakako. S Majom nije me uvredila, nije me loše komentarisala da bih se sad ovde raspravljala sa njim. E, mogu samo jednu rečenicu se nadovežem. Dobro, Milica, priča ima dobro izlaganje. Sve do momenta, samo bih i tu demantovala, sve ostalo priča kako treba. Ja mislim da nisam prvo pokrenula temu kokošinjac. Mislim da je naša ta neka tenzija, da kažem, nazovi nastala ispod trema kada je Aleksandra spomenula Budvu i moj odnos sa Pecom. Kako si plakala Milici, to ona je pričala Aleksandri. A Milica je mene pozvala, jer smo se Peca i ja tada... Da te ostavio bez dinara, to ona je pričala njoj. To nije istina, ali je istina da smo se nazvali nebitno. I da ide istina. Koga boli uvo, ne mogu one mene time da ugroze. To je poenta, a imale su namjeru. E, to je mene povredilo. Mi smo odmah nakon toga pričale. Ček sam da ti kažem, molim te. Te reči, Milica me pozvala kada sam ja bila u Budvi, čula je da smo se posvađali i da je došlo do... Mesur je javio. Da je došlo do... Dobro, Milane. Pa ne znam, ko može da je javio? Do raskida, da je došlo do raskida. Da, mi se jesmo posvađali, ja sam otišao za Beograd, on nije otišao, nemam pojma nijak gde, nije ni bitno, niti me interesuje. I Milica to zna. Ja sam se čula sa njom, rekla sam je da je došlo do svađa, jer me ona prvo pozvala i me pita kako sam i hvala na tome. Ali... Isto tako mislim da je ona rekla Aleksandri, samo što Aleksandra neće to da kaže jer je drugarica njena i čuva to. I onda je mene to iznervirao, čak ako Aleksandra i ja imamo konflikt, nebitno, zašto onda, otkud njoj to odjedno? E, onda je to u meni probudilo taj moj revolt i krenulo je to kako je krenulo. Inače, do tada, ja nikada u životu niti sam se mešala njoj u odnos mensura. Apsolutno, ja to poštojem, bez obzira na sve to poštojem. Ali onda kad je krenulo to indirektno, čak i pre tog konflikta sa Aleksandrom, dan, dva, sedimo ispred rehaba, uzdiže sebe u tom trenutku indirektno. Aleksandra i ja smo bile jedine dve devojke i ona ispred rehaba kada se ona indirektno obratila, tačnije ponizila, pokušala da ponizi Aleksandru i mene. Ja sam to i Aleksandra i ja smo to iskulirale. Jer rekla sam neke stvari i to je to. Milice, ali pazi, ja da sam stvarno htjela nešto da ponizim ili to, ja bi to uradila direktno. Ja imam taj običaj možda da provučem u mom šablonu. Jeste direktno, ali ti znaš tačni moment kad trebaš direktno, a kad trebaš indirektno. Da, okej, imam ja to moje, okej, ali ništa ne bi bilo s nekom namerom prema tebi ako ti ja nemamo problem. Upravo, meni je bilo čudno, ti si u množini to pričala. Tako da ovaj, jedino ako se, ne znam o čemu se to radi, zašto je to tako krenulo, ali ja tvrdim da je Milica to ispričala za Budvu Aleksandri, samo što Aleksandar to krije, mislim, i neću da priznaš što je okej jer je ona drugarica. E, to je mene iznerviralo, čemu zloupotrebljavanje moje iskrenosti tada prema njoj, ako smo ona i ja u dobrim odnosima, ako Aleksandra i ja imamo konflikt, imamo ga ona i ja. Nebitno, Milica tu u toj priči nebitna, ako je njena drugarica. Bar što se mene tiče, ja sa njom nemam problem, ali me to iznerviralo zato što sam ja provalila. Mislim, ja glupa da ne vidim o čemu se u tom trenutku radi. Pre toga je sve to krenulo što se tiče prozivanja i svega toga. Ja sam rekla ni Anu, ni ovu drugu Anitu, nijednog trenutka nisam uvredila za stolom, tako da juče nije došlo do rasprave, došlo je
tačnije krenuli smo da se nadglašavamo. Sačekala sam da devojke završe. Nakon toga sam i ja završila svoju priču. Bez obzira na sve, ne želim da se ovde sad svađa, makljam. Ja sam prošle godine prošla šta sam prošla. Neću dozvolim da se ja ponižavam sa devojkama, da se makljam po kući. Stvarno mi to ne pada na pamet. Što se tiče Maje, rekla sam, imamo tu relaciju i to je to. Za sad je tako. Ako bude došlo do ličnog konflikta, naravno to ćemo ona i ja da rešavamo. Ona na svoj, ja na svoj način. I to je to. Što se tiče Marka, ja sam iskomentarisala, Marko je, bez obzira na sve što ćuti, da je jako namazan, da smatram da i te kako zna šta radi, da... Gotovo, sa kuci pogledu, gledaj dole. Što se nasmije, Marko? Ne, I sad na nju pogledu i nasmije, da se ona se zaboravlja. Milane, tebi ću se obraćati. Okay, ja nisam jedna od devojaka koja je za stolom uglavnom pričala naše razgovore, šta on meni kaže. Primetila sam u par navrata da je došlo situacije, pa ja sam mu skuvala, pa ja sam mu napravila, pa meni ovo, rekao meni ovo. Ja ni jednog trenutka nisam ovde za stolom ustala i rekla bilo koji deo našeg razgovora, naših osmeha, naših pogleda. Da, rekla sam, meni se Marko svideo. Svidio mi se što nije bahat, što nije iskompleksiran, što je prizeman i to me je privuklo kod njega. Sad te sitnice, osmeh, pogled, manje više, svako ima poseban osmeh na svoj način, poseban pogled, kod njega me je privuklo eto, to nešto drugačije. Mensur je bio baš prizeman, nije bio bahat. Upravo zbog toga i kažem. Ona kaže suprotno. Upravo zbog toga i kažem, nema potrebe da upoređujemo ovu sezonu i prošlu Mensura i Marka. Može da proba devojka ovako ovu sezonu, ne upore... pa sljedeću možda nešto. Ne upore... Ako neko ima stav, Mensur ga ima, da ne misli dečko da ga mrzi. Apsolutno, dobro. Ako neko ima... Nastavi, izvini. Hvala. Izvini, ajde. Mnogo ti je dugačko izlaganje. Pa dobro, i tvoje je bilo dugačko juče, prekuče, svakog dana, sve u mesto, ali nećemo da nastavljamo ovaj bilo koju raspravu, konflikt i slično. Tako da, ja sam rekla da Marko mi se svideo. Zagrejana sam, da kažem, zaljubljena nisam. Sputavam sebe što se tiče toga, jer postoje priče koje postoje. Jako mi je ružno kada muškarci i devojke ovde ustanu za stolom i upoređuju devojke ovde sa automobilima, sa, nemam pojma, kokošinjcem i slično. To mi je jako ružno, pogotovo muškarci. Ajde, žene, tu postoji sueta i sve i svašta, ali muškarci kad ustanu da mi upoređuju devojke, koja god je u pitanju, bila ja ili ne, to za mene su samo iskompleksirani muškarci koji ne znaju šta će. I to je to. Markova i moja relacija trenutno je... Pa šta znam, ne znam, ne mogu to da definišem. On i tekako zna da od njega i mene da ga ja ne gledam kao druga, da ga ne gledam tim očima. Sinoć sam mu se izvinila što sam ga dovela u situaciju, u onoj neprijatnoj situaciji zbog klipa između Anite i mene. Najiskrenije i meni je krivo što sam sebe dovela i onda sam mu se najiskrenije izvinila. Ja Marka ne doživljavam kao dečka Stanije, ja Marka cenim, ja Marka gledam kao jedinku, kao individu. Samo ćemo reći da ovaj deo stola, svi koji su otišli od ovog dela stola sada bez pitanja i ostavili prazan, to su kaže nedeljnih honorarima. A ti nastavi sad. Marka gledam kao jedinku, poštujem ga kao jedinku, ne poštujem ga... 58 ljudi, prazan sto. Ne poštujem ga kao dečka Stanije, niti ga tako gledam. Kao što ne bih volila ni mene bilo ko da gleda kao bivšu devojku nekog tamo učesnika. Nebitno, neću sada ni da spominjem. Tako da, onaj razgovor koji sam volila da imam s Markom nije se desio, eto... Nisam htjela sad da budem, jer u tom periodu kada sam ja htjela prošle nedelje da imamo razgovor, kada sam planirala, svi su bili nekako oko njega, svi su ga smarali oko toga, šta ćeš, kako ćeš, gdje ćeš. Naravno, to i dalje traje. Ja neću biti jedna od tih.
On ako bude imao potrebu, imaće da priča sa mnom i to je to. Šalje Maju, ostavlja Marka. Evo, čuli ste i Milicu Veselinović, ja sam sigurno da je bila iskrena. Šalje Maju, ostavila je Marka, ali tako, poslala je Maju izolaciju, ipak nije mogla svoj...